ste ovde, s nama ste bili kad je bilo teško i eto kad se radujemo. Za nas je ovo posebno emotivan dan. Pa brak je jedna velika količina ljubavi, tolerancije, razumevanja. Ja sam mu to poželjela, on je to i u svojoj kući imao da vidi da tolerancija mora da postoji i da ljubav i tolerancija idu dalje i jedino tako mogu da prebrode sve probleme. Naravno, želim sinu i snaji najveću sreću, čekaju devojčicu, Bože zdravlja i eto, život ide dalje, ali sa nekom setom u duši, što je to. Kažite mi, ko je danas bio najviše uzbuđen i da li vam danas baš Šaban najviše nedostaje, da li je to taj dan? Nedostaje svaki dan, a danas je posebno. Ko je bio najviše uzbuđen? Ja sam bila najveselija, da ti kažem. Čekaj malo da razvijemo ovakvu priču, malo tešku. Naravno da je za nas ovo poseban dan, emotivan, ali iskreno ja da vam kažem, meni je puno srce. Za ovo se živi, toliko smo dugo čekali da Mihajla oženimo, da nađe pravu ženu za sebe. Očekuju i prinovu, Bože zdravlja. Još jedna devojčica će biti u porodici Šaulić. Tako da, što da vam kažem, hvala vama što ste ovde, što ste sa nama uvek, što bi rekla mama i u dobro i u zlu. A danas je poseban dan da se veselimo i da se radujemo i za njihovu ljubav i sreću. Šta ćete zapevati? Ma, ja ću zapevati. Ja pevam još od jutros, tako da ne pitajte me ništa. Zaista, ovo su posebne emocije, divan dan, divan trenutak za našu porodicu. Ja kažem, eto, zaista srce je kao kuće danas. E pa to ne mogu da vam otkrijem. Znam, ali ne mogu da vam otkrijem. Rano je još. Bože zdravlja da sve to prođe kako treba, što se kaže, pa onda, eto, bit će jedno lepo, specifično ime. Hvala vam. Hvala vam. Uživo smo sada u našem Viki specijalu. Ono što me zanima jeste kako je izgledao danas vaš dan. Pa iskreno euforičan. Pravo da ti kažem, od kako sam otvorila oči, pustila sam muziku, baš sam onako bila vesela. Sređivanje, došli smo malo ranije ovde u hotel, svi smo se okupili, i sestre, i tetke, i prijatelji neki. Tako da nam je zaista prošlo onako divno ovo poslepodne. Tako da sad ono što predstoji je da se veselimo, da uživamo i da prosto onako zaokružimo ovaj divan dan. A šta kaže Ema, je li ona uzbuđena, kako izgleda? Kako da ne, eno je, ona je na svom zadatku, ona Kiti, vidiš, svi smo okićeni lepo, ona i njena sestrica i još od Marine sestre devojčice, isto još jedna mala Una, tako da njih tri su onako na zadatku, u prelepim haljinicama, zabavljaju se lepo i im je srećne su, pa nego šta? Goca istakla da je zadovoljna sa Snajkom, šta kažeš ti? Prezadovoljna. Preznik je živa i zdrava, to je ta, i ako je on srećan, mi smo svi još srećni zbog njega, znači to je ono što je definitivno nedostajalo još u našoj familiji, da budemo onako svi zaokruženi po tom pitanju. Mnogo ti hvala, želim zaista puno. Možete samo da nam otkrijete, ali mladenci imaju tremu. Ma ne znam, lepo su raspoloženi, iskreno ti kažem, nisu mi delovali da imaju tremu, tako da mislim da su euforični, da im je lepo, da valjda jedva čekaju i oni da ovo sve onako krene kako žele.